Karatisti Proletera na međunarodnim takmičenjima beleže dobre rezultate. U zenicama kluba najvažnije je da se u lepom svetlu predstave u nastupima za selekciju Srbije. Zlatna medalja sa trofeja Beograda blista na grudima karatiste Miloša Nikolića. U konkurenciji najboljih evropskih karatista on je sa 4 pobede trijumfovao u kategoriji mlađih seniora do 68 kg. Miloš smatra da će mu ovaj uspeh otvoriti put ka reprezentaciji Srbije. Najteže u karatu ostati dosadan svojih želja i svojih ciljeva, a najlakše odustati. A u reprezentaciji Srbije je već jedan karatista Proletera, Uroš Mijalković. Reprezentacija je san i svim ovim mladim karatistima koji naporno treniraju svakoga dana, pripremajući se za prvenstvo Srbije. Da bi postao dobar sportista, mora uporno da se vežba i redovno. Najvažnije je da budemo skoncentrisani i da budemo spremni na svaki protivnički udarac. Oni su spremni, kaže trener Nenad Đorđević, zadovoljan uspesima svojih karatista. Ako vam kažem za ove zvanične turnire da smo mi na Kupu Srbije osvojili dve medalje, da smo na prvenstvu Srbije imali uvek zlatne, srebrne, uvek smo osvajali medalje. Na zlatnom pojasu Čačko i Uroš radio za Srbiju gde su bili zlatni, na balkansko prvenstvo treći, četvrti na prvenstvo Evrope u Portugalu. Mogu da kažem da je stvarno kontinuitet osvajanja medalje u našem klubu veliki. Karatisti Proletera očekuju da će svojim rezultatima zaslužiti poverenje Saveza i da će predstavljati Srbiju na ovogodišnjem balkanskom prvenstvu koje će biti održano u Sofiji.